Srpski litijum je ponovo u žiži interesovanja. Kompanija Rio Tinto nedavno je objavila radne nacrte studija o proceni uticaja projekta Jadar na životnu sredinu i čini se da konačno imamo stav struke da je moguće bezbedno kopanje litijuma u dolini Jadra u skladu sa najvišim ekološkim standardima Srbije i Evropske unije. Kakva je ekonomska računica? Da li je litijum zaista razvojna šansa veka za Srbiju, kako mnogi kažu? Reći će nam naš sagovornik Mihajlo Gajić, ekonomista. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Hvala što ste se odazvali. Videli smo stav struke da se projekat Jadar može bezbedno realizovati u pogledu zaštite životne sredine, što je negde i najviše možda plaši građane. Kad kažem plaši, juče u Infojutru je bio sagovornik na ovu temu, profesor kome kada sam definisala i tu reč plašenje, zapravo negde složit ćemo se da ljudi kada ne znaju nečemu dovoljno, prosto su podložni uticaju, podložni nekom negativnom narativu, možda širenju neistina, širenju panici i tako dalje. Pa bi na uvodu, pre nego što vas pitamo o vašoj proceni, kakav je njegov uticaj na domaću ekonomiju, pitala, eto, da raščivijemo i da raščlanimo i uvek kad se bavimo ovom temom, prosto volim da svi uvek oni koji nas gledaju, eto, možda nisam nas gledali juče, da znaju o čemu se radi, da to nije nešto od čega bi trebalo da se bojimo i plašimo. Pa ja nisam neko koji ima specifična stručna tehnička znanja iz oblasti biohemije, zaštite životne sredine i sve onih oblasti koje su ovde neophodne, tako da bi se ja izuzeo iz komentarisanja toga. Postoje dokumenti i određene studije koji su, tačnije njihovi nacrti koji su predstavljeni javnosti i mislim je bilo jako korisno da se otvori ona stručna debata, ali u toj debati o zaštiti životne sredine ne treba da učestvuju pravnici, ekonomisti, glumci i neko treći, nego zapravo treba da budu zaista ljudi koji se bave tom temom i ja pretpostavljam da će se u nekom trenutku tako nešto zaista i desiti. Dakle, mi ćemo pričati iz moje perspektive samo o tim ekonomskim uticajima. Kad inače pričamo o temi povezivanja zaštite životne sredine i ekonomije. Dakle, važno je razumjeti da postoji nešto zove eksterni troškovi, a to je zapravo ukoliko vi imate, na primjer, rudnik koji zagađuje, to onda omogućava druge ljude da se bave drugim privrednim aktivnostima u okolini, na primjer, od poljoprivrede do turizma i tako dalje. I da je onda zato i te efekte važno imati u tim analizama ekonomskog i društvenog uticaja i bilo kako velikog investicionog projekta. I zato je važno povezivati te dve stvari, ali naravno uvek je moguće različitim regulatornim merama koje propisuju standarde poslovanja i tako dalje, da se smanji i eliminiše takav negativni uticaj na druge privredne učesnike. Drugim rečima, da može da se radi i ta velika investicija, ali da to nema onda negativne posledice na ostatak privrede i okruženja. Nastavit ćemo pričati o tome kakav je i koliki uticaj na našu ekonomiju kad je ova tema u pitanju, ali s obzirom da ste spomenuli debatu, evo da čujemo kakav je stav predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića o debati koja je neophodna kao javna rasprava koja je u vezi sa temom litijuma i šta je uslov da bi do iskopavanja uopšte došlo, pogledat ćemo i poslušat ćemo prilogu koji sledi. Mi moramo u narednom periodu da otvorimo dijalog i na nivou našeg parlamenta i na nivou naših eksperata, ali stvarnih eksperata. I ne želim da govorim o tome da li neko svaku priliku koristi da bi sebe podizao iz politički mrtvih ili ne znam ni ja šta sve. Govorimo o veoma važnoj temi. Reč je o litijumu i reč je o tome kako ćemo mi odluku kao društvo da donesemo. To nije odluka koja je brza, to nije odluka koja se donosi danas ili koja će biti završena čak i za godinu dana. Uvek sve možete da prekinete do 2028. Ukoliko bismo prihvatili sve, možda mogli da otvorimo rudnik litijuma. Želim samo da kažem ljudima, nikada niko na silu neće da radi ništa. Razgovarat ćemo sa svim ljudima. Hoću da naše društvo u Srbiji donese odluku, ali da ljudi sagledaju sve argumente. Da ljudi znaju koliko smo gluposti mogli da čujemo u prethodnih 7 dana i koliko neistine, koliko laži. Samo zato što je to nekome politički interes. Bez jednog argumenta, bez ičega. Mi imamo mogućnost da proizvedemo 58.000 tona na godišnjem nivou litijum karbonata. U stvari, suštinska naša bitka u skladu sa onim kako je to nekada rekao jedan opozicioni lider je možemo li da sačuvamo da ne izvozimo sirovine za Evropu, jer im je to preko potrebno, nego možemo li mi da obezbedimo da se baterije proizvode u Srbiji
i naravno dodatne proizvođače električnih automobila. Možemo li da postignemo ceo lanac? Šta bi time dobili ljudi u Loznici, šta bi time dobili ljudi u Krupnju, šta bi time dobili ljudi u Malom Zvorniku, Ljuboviji, ali šta bi time dobila cela Srbija? I šta bismo izgubili? Dakle, mi u ovom trenutku razgovaramo sa svim najmoćnijim i najvažnijim ljudima iz Evrope i sveta o zaštiti životne sredine. I dok nam Nemci ne budu garantovali da ćemo da imamo čiste reke, pošto ne postoji ni jedan razlog da nemamo, da ćemo da imamo čiste planine, da ćemo i to odlaganje za deponiju da imamo potpuno uređeno u svim, u skladu sa svim najvišim evropskim standardima, da nikoga nećemo da ugrozimo, ničiji opstanak, nećemo ni da pokušavamo ni da počinjemo, oko bilo čega. Samo to ljudi treba da znaju. Da, i nastavit ćemo da pričamo o ovoj temi, ali ćemo i da odemo na kratko slikom. Evo da vidimo upravo sada. Naša ekipa se nalazi i izveštavaće tokom čitavog dana, s obzirom da danas, kao što znamo, 28. Vidovdan je jedan od najznačajnijih datuma u istoriji našeg naroda. Ovo konkretno sada što gledamo, to je svečana vidovdanska liturgija u manastiru Gračanica koja je u toku. Dakle, naša ekipa je tamo na licu mesta odakle će da se uključuje i izveštava, ali je i Informerova ekipa takođe i u Kruševcu gde će danas biti centralna manifestacija, ali gde će biti održana i sednica Vlade Republike Srbije. Dakle, evo gledamo kadrove i sliku kako izgleda trenutno svečana vidovdanska liturgija u manastiru Gračanica. Videli smo i veliki broj okupljenih. Videli smo veliki broj okupljenih građana koji su došli upravo na ovaj veoma značajan i važan datum po naš narod, datum koji je mnogo toga obeležilo, odnosno događalo se upravo 28. juna kroz istoriju i koji ćemo kao narod večno i pamtiti i pričati i prenositi našim mlađim generacijama i našoj deci. Evo vidimo kadrove. I sve tokom današnjeg dana pratit ćemo i izveštavat ćemo i prenosit ćemo slikom upravo vama, poštovani gledalci, a mi nastavljamo sa razgovorom i pričamo o ekonomskom aspektu. E sada, po nekim ocenama, projekat Jadar bi mogao da bude pokretač razvoja zaokruženog lanca za proizvodnju električnih vozila u Srbiji. Kako zapravo i koliko je taj scenarij realan? Da, to je jako važno pitanje, nadovezuje se na ovo što smo čuli malo pre iz priloga. Dakle, glavni ekonomski benefiti Srbije bi bili mnogo veći ukoliko ne bi zaustavilo samo na funkcionisanju rudnika, nego ako bi postojalo i procesno postrojenje, ako bi se onda zapravo uvezao ceo lanac proizvodnje, dakle da od rude napravite litijum-karbonat, od litijum-karbonata da napravite katode, od tih katoda onda na kraju baterije i ukoliko ta još baterija završi u krajnjem proizvodu, kao što je električni automobil, to je onda zaokružen ceo lanac proizvodnje. Dakle, da ne prodajete na međunarodnom tržištu proizvode koji imaju relativno nisku dodatu vrednost zato što se nalaze kao prvi input u proizvodnji, nego da prodate završeni krajnji proizvod koji ima visoku dodatu vrednost. U tome bi ceo taj lanac generisanje vrednosti i proizvodnje bio zapravo lokalizovan ovde u Srbiji, što znači onda ceo niz izvodnih aktivnosti ekonomskih. Dakle, otvaranje novih fabrika, povećavanje zaposlenosti u onima koji već posluju i onda zapravo najveća moguća ekonomska korist u stiče ne samo i broja zaposlenih, nego i rasta plata, ali naravno i poreskih prihoda za državu. I sada veliki broj zemalja koji ima prirodne resurse, bogati su njima, imaju baš problema da uvežu taj lanac proizvodnje u jedan zaseban, realan, potreban ekosistem. Najčešće se dešava da veliki broj zemalja bogatih resursima samo izvoze rudu. Recimo, to je nešto što postoji ovde u Srbiji. Kada pogledamo poslovanje, recimo, rudnika u Boru, najveći deo njihovih izvoza su zapravo upravo koncentrati rude, nisu konačni krajnji proizvodi iz Srbije. Ovdje postoje naznake da se ekosistem polako već formira i da je moguće onda zapravo učiniti napore da se on potpuno se zaokruži. Naprimjer, postoji već jedna fabrika baterija 11S koja je poslala u Subotici, ona najavljuje veliko proširenje
proizvodnje. Takođe, postoji najava o investiranju slovačke kompanije Inobat u Paraćin, u potpuno novu investiciju u fabriku proizvodnje baterije za automobile i njihove reciklaže. I na kraju Stellantis počinje ove godine sa sklapanjem, i to je tačnije proizvodnjom, električnih automobila u Kragujevcu. Dakle, te osnove već postoje, ne pravi se ništa od nule, nego je potrebno samo vidjeti na koji način ceo taj ekosistem međusobno povezati. Ali i razvoj stručnih kadrova takođe? To je jedna stvar koju zapravo treba da razmišljamo. Ovo nije projekat koji će preko noći da da neke velike rezultate, zato što je potrebno vreme da se sve to zapravo završi i spoji. Drugim rečima, ukoliko rudnik sutra bude počeo da funkcioniše, ipak je potrebno neko vreme, dakle treba izvršiti velike građevinske radove da on može da radi, treba napraviti nedostajuću infrastrukturu i tako dalje. I upravo to kreira prostor da se investira u ljudski kapital, dakle od različitih fakulteta koji treba da kreiraju ili nove departmane ili bare nove predmete na njima koji će se baviti time da šire znanje i vištine među radnom snagom koji trenutno u Srbiji ne postoji u dovoljnoj meri da može zadovoljiti te rastuće potrebe. Dakle, ovakav neki veliki projekat kao i bilo koji drugi projekat ovakve veličine u bilo kojoj zemlji sa sobom vuče ceo ti niz drugih potrebnih stvari koje su vezane za to kreiranje veština, skillova koji su neophodni za radnu snagu da bi ona zapravo mogla da radi u tim novim propulzivnim industrijama. Koliko je to specifično? Veoma je specifično. Dakle, ne možete vrlo lako da prebacite radnu snagu iz jedne i drugu kompaniju, iz jedne i druge industrije, zato što zahteva veoma specijalizovane, specifično znanje. Da. Nastavljamo razgovor, evo da čujemo izvršni direktor Demostata, Zoran Panović, iznao je svoj stav o eventualnom iskopavanju litijuma u Srbiji. On se slaže sa predsednikom Vučićem da nam je potreban javni dijalog u društvu, kao i stručnjaci koji će stajati iza projekta. Ključno pitanje jeste šta je ono što je najbolje za Srbiju, ali naravno i najbezbednije. Debata i javna rasprava bi bili najbolja stvar. Ja samo se plašim da ovakvoj političkoj podeljenosti Srbije, koliko je to realno izvodljivo, i ono što je rizik, to je da se podela za i protiv Vučića automatski prenese na to ko je protiv Vučića, on je protiv litijuma, ko je za Vučića, on je za litijuma. To ne oslikava realno stanje u srpskom društvu. Podela za i protiv Vučića je glavna podela u srpskom društvu, ali ona je prilično nekada i afektivna i ne oslikava neke suštinske dileme u ovom društvu, a mislim da litijum ne ide, pitanje litijuma ne ide tako jasno za i protiv. I zato je potreban dijalog, a to što je predsednik Vučić rekao, to onda liči da bi možda mogao biti neki referendum posle te neke javne rasprave, ako ona bude imala neku težinu i ako obuhvati glavne društvene aktere i ako građani Srbije budu informisani o čemu se zaista radi. E sada, postoje različita mišljenja da bi, na primjer, imali veću korist od poljoprivrede nego od litijuma. Pa konkretno, kako bi se rudarska proizvodnja uopšte odrazila i uticala na poljoprivrednu lozničkom kraju? To je jako važno pitanje da se vratimo na početak naša razgovora tim ekstremnim efektima. Dakle, jedno je pitanje ukoliko projekat ne može da zadovolje ekološke postavljene standarde, onda najvratnije neće biti ni zapravo započet imajući te njegove negativne potencijalne efekte. Ukoliko zapravo može da zadovolji, onda efekata po tu bližu okolinu neće ni biti. Tako da onda ne možemo da pričamo o tome da li će to uticati na poljoprivredu i na koji način. Naravno, površina po kojoj će biti rudnik i to procesno postrojenje koje treba da prerađuje rudu iz nje da izvlači ovaj litijum karbonat, je zapravo ono što će biti jedan od prvih stvari koje možemo jasno identifikujemo, a to je, dakle, oko 300 hektara zemljišta koje više neće moći biti da se koristi u poljoprivredne svrhe, ali mislim da je računica toliko jasna, iz aviona se vidi da imate investiciju od 2,5 milijarde evra koji treba da zapošljava oko 1300 ljudi direktno u samom tom lokalitetu, a uz sve ove nizvodne grane, dakle, od različitih vrsta dobavljača koji trebaju da radi, prodaju svoje usluge toj kompaniji, to je oko 3.500 potencijalno novih radnih mesta u Srbiji sa zatvorenim ekosistemom oko 20.000, da to je toliko nivoa veće od bilo kakve vrste moguće poljoprivredne proizvodnje na 300 hektara, šta god da vi gajite, ne možete da ni delić toga zapravo zaraditi. Mislim da je to prilično jasno. Kod nas postoji nekoliko tih ekonomskih zabluda da je vezalo za litijum, jedan je vezan za poljoprivredu, to je da, eto, mi ćemo sada da nešto bavimo
sa poljoprivredom tamo i da jako razvijemo državu, pa što je do sada nismo razvili, ako imamo sve potencijalne preduslove za to. I druga stvar, ne postoji ni jedna zemlja koja ima visoke dohotke od zemalja Severne Amerike do Zapadne Evrope ili čak dalekog istoka, koja je ekonomski razvijena, a da zapravo kreira značajan deo proizvodnje iz svog bruto dohotka u poljoprivredi. Dakle, i Holandiji, koji se kod nas uzima kao jedan od velikih na evropskom nivou proizvođača i izvoznika poljoprivrednih proizvoda, čak samo oko 2% BDP-a i oko 2% zaposlenih je aktivno u poljoprivredi. Dakle, njihova ekonomija se bazira na industriji i na uslugama. Ali koliko je, evo sad, ja se sad vraćam na ovu priču o stručnim kadrovima, ali koliko, pošto smo da rekli da jeste specifično, zapravo što sad to podrazumeva, je li tako, i različiti potpuno dijapazon zanimanja, da se ovako sad ja laički izrazim, kako bi prosto sve to funkcionisalo i kako bi se ta neka slagalica prosto namestila i da bi leglo sve na svoje mesto. Upravo tako. Dakle, kreiranje ekosistema nije potpunosti lak proces. On je u nekom slučaju prirodan kad postoje te komparativne prednosti, pa se kompanije same uvezuju jer imaju interes u tome, ali naravno treba ih malo i pomoći. Dakle, tu je pitanje onda državne politike i naravno važan akter i privredna komora koji će da okupi kompanije jedno mesto da vidi koji su to njihova uska grla u saradnji koje možda država kroz svoju politiku može da promeni. Dakle, to je pitanje recimo postavljanja infrastrukture koje je neophodno da se oni povežu, takođe i pitanje državne politike i obrazovanja od upisa na različite fakultete do pitanje same strukture fakultetskih, univerzitetskih programa i tako dalje. Dakle, treba taj ceo proces pomoći i pogurati, a ne zapravo samo čekati da se on desi samo od sebe, jer onda veća šansa da se uspe i da se dobiju ti pravi konačni efekti koji su nekoliko magnituda veći od tog početnog vezan samo za iskopavanje rude i njihovu možda preradu negde dalje. Dakle, Srbije treba da učini značajne napore, to nije lak posao, eto, ako ćemo to da završimo, ne, treba dosta uložiti napore u tome i treba zapravo pametno i polako raditi. Ali i ovo što ste rekli, i sad ova priča oko debate, prosto kada bi stručnjaci, vi ste rekli, ja bih možda dodala da, i vi iz svog ugla, prosto da bi možda narodu bilo lakše i kada bi shvatili ljudi različite benefite iz različitih grana i struktura, bilo privrede, bilo ljudstva, ovoga što smo rekli, dakle, zanimanja, šta to se podrazumeva i koliko zapravo ovo nije bauk, nego nešto od čega i tekako možemo da imamo koristi, kako mi danas, tako i sutra, buduće generacije. Da, mislim da je jako važno pričati jer ova investicija nije tu da dođe, radi par godina i nestane, pa šta god da njima ostavi, jel tako? Međutim, oni planiraju da ovaj rudnik prema planu treba da funkcioniše oko 40 godina. Dakle, kada oni dođu, to će biti cijela jedna generacija ljudi koje će se zaposliti raditi. Pa koliko je značajno što još mi imamo taj potencijal? Ovo nije jedini u Evropi, ali što Srbija je tu u tome, koliko je značajno i koliko treba iskoristiti? Upravo tako. Dakle, postoji oko 14 projekata razvijanja rudnika litijuma u Evropi. Postoji, naravno, oni su u različitim fazama od tek idejnog rešenja do već započetih radova. Dakle, tu su zemlje kao što su Finska, Nemačka, Austrija i Češka, koje baš nisu zemlje koje ne brinu o zaštiti životne sredine. Dakle, moguće je nešto uraditi. Naravno, stručna reč treba da bude glavna koja će biti to da li postoji zeleno svetlo o tome ili ne. Srbija ima dve prednosti u celo ovoj priči ekonomske koje bi trebalo da iskoristi. Prva je ta neka strateško razdvajanje ekonomija Zapadne Evrope i Severne Amerike od dalekog istoka. Dakle, mi sad ulazimo u neku eru deglobalizacije na dobro ili na loše po svetsku privredu, ali u svakom slučaju Srbija se nalazi geografski vezana za zapadnu privredu, a jedan od razloga te tog strateškog razvezivanja je u tome što zapadne zemlje ne žele da budu zavisne u strateškim elementima od potencijalno neprijateljske države, među kojima su naravno ne samo Rusija, nego i Kina. I onda zapravo žele da mogu da kupe ono što im je neophodno, a litijum je strateška sirovina, od bliskih i prijateljskih zemalja. Srbija se nalazi maltene u dvorištu Evropske unije, imamo relativno stabilne političke odnose sa Evropom i onda je zapravo to naša prednost koju možemo da iskoristimo. I drugi korak je već naznaka kreiranja tog lanca proizvodnje ovde kod nas i vezivanje za nemačku privredu. I naravno, ta vrsta velikih promjena koje se dešava u automobilskoj industriji u zadnjih nekoliko godina, koje će se tek ubrzati. Dakle, polako počinje već da se nazire prelazak na proizvodnju samo električnih automobila u Evropi. Dakle, 2035. godine to će važiti za sve zemlje Evropske unije. Samim tim
će jako da rastu potrebe za litijum na godišnjem nivou. Dakle, procene su sada da će to biti oko 25-30% godišnje. A od cele Evropske unije, ako pričamo o tome gde sve postoje ležišta, ali gde će prvo da započne proizvodnja, šta biste rekli? Meni deluje da su projekti u Nemačkoj i u Finskoj zapravo najbliže tome da krenu da proizvode na industrijskom izdusarsku količinu litijum karbonata. Kada recimo u Nemačkoj je pre nekoliko mjeseci počelo probno sakupljanje sirovine iz tih podzemnih ležišta, ali to još uvijek nije razvijeno do tog nivoa da bude ekonomski u potpunosti stabilno. Dakle, to su tih početni radovi. Dakle, ovo su dugoročne investicije, projekti traju nekoliko godina od toga da se započnu radovi, od toga da se oni zaista završe tako da se dođe do maksimalnog nivoa iskopavanja rude. Dakle, to nije proces koji je lak i brz. Da. Evo, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je podsetio da je velika greška to što su prekinute istraživanje u vezi sa litijumom, a zatim je citirao Dragana Đilasa koji je zdušno podržava ove rudnike. Ali još nikakvu odluku i predložio sam danas razgovor, ali argumentovan. Što se tiče stručnjaka, vaša nervoza i dobacivanje i decibeli koje koristite nisu srazmerni vašoj argumentaciji. Dakle, stručnjake koje sam slušao, 90% stručnjaka su za ovo. 90%. Bukvalno 90%. Ako mislite da su stručnjaci one koje dovedete u studiju, a koji su nestručni po svakom pitanju, koji pojma nemaju o tome, koji sat i po vremena govore o nečemu da ni jedan argument ne kažu, nisu u stanju da vam govore ništa ni o sumpornoj kiselini, ni o bilo čemu, jer pojma nemaju, naravno. I ne znaju šta je jadarit. Je li vam stručnjak kao i za Beograd na vodi Rajko Ristić? Nemojte kad vas molim. Imate mnogo stručnjaka i mnogo profesora koje ne želite da dovedete i ne želite da čujete šta misle. Ali ja želim upravo tu raspravu da ljudi vide razliku u stručnosti. Nismo doneli nikakvu odluku. Što se tiče izjave Ane Brnabić, da, ona je to rekla i možda i mislila i pod pritiskom javnosti. Ja nisam nikada. Podsjetit ću vas, od prvog dana sam govorio da nam je to najveća greška. I rekao sam da se nadam da će jedna nova vlada i neka nova vlada to da pokrene. Ali kad već volite da citirate, i hvala vam na tome što ste citirali Anu, koju beskrajno cenim kao iskrenog borca i velikog borca za nacionalne interese Srbije, ja ću da vam citiram, a nisam imao nameru, ali evo, vi ste to učinili, jednu izvanrednu izjavu. Ništa ne kritikujem. Skoro sve bih potpisao. Izjava je Dragana Đilasa. On kaže, hajde da pričamo o Beogradu i ekonomiji. Evo, potvrđeno je da je kod Loznice otkriveno drugo po veličini nalazište litijuma u svetu i najveće u Evropi. Hajde da pričamo o koncesiji na te rudnike, ali da fabrika baterije bude kod nas, zato što su one u svim mobilnim telefonima i električnim automobilima. Zar to nije šansa za Srbiju? To će da zaposli hiljade i hiljade ljudi i napravi brend od naše zemlje. Zamislite u svakom mobilnom telefonu ili automobilu deo na kome piše Made in Serbia. To su teme koje su nam danas potrebene, a ne da ljudi koji ne podržavaju ovu vlast obraćaju pažnju na to što kaže Vučić, Vesić ili Mali. Da, evo, čuli smo i ove predsednikove reči tokom njegovog obraćanja naciji pre nekoliko dana. E sad, pominje se i mogućnost sklapanja strateškog partnerstva Srbije i Evropske unije o kritičnim sirovinama. Evropska unija ima takva partnerstva sa mnogim zemljama. Šta bi za nas to značilo konkretno? Pa prvenstveno to bi značilo da smo mi siguran partner u saradnji sa Evropskom unijom po pitanju zelene tranzicije i dekarbonizacije, za koju je litijum jedan od ključnih elemenata. Dakle, to bi značilo da su naši proizvodi, dakle, ne samo litijum karbonat, nego i potencijalno ceo taj niz nizvodne proizvodnje u procesu i lancu kreiranja dodate vrednosti, nešto na što Evropska unija može da računa. Ja bih rekao da takođe naša privreda je već spojena, pridružena Evropskoj uniji, imajući u vidu da ovde postoji toliko veliki broj velikih evropskih kompanija. Dakle, Srbija možda geografski nije, tačnije politički član Evropske unije, ali naša privreda jeste deo evropske privrede.
I kada pričamo recimo o temama kao što su litijum, zaštita životne sredine, treba da imamo, da vodimo računa o tome da zapravo nekih od tih standarda koje Evropska unija postavlja se prelivaju na nas, ne čak i bez našeg zakonodavstva i naše lične političke volje, nego zato što evropske kompanije čije sedište se nalaze negde u Nemačkoj i Austriji, koje posluju u Srbiji, moraju onda da poštuju te zadate standarde. Dakle, to je nešto što je počelo već pre nekoliko godina u Evropi sa tim ESG standardima, dakle, koji se odnose na održivo poslovanje. Kompanije velike koje izvoze iz Srbije već moraju da imaju obavezu da se kupljaju te izveštaje o svom poslovanju koji se naravno onda i provjeravaju, da se vidi na koji način one recimo koriste električnu energiju, da li se bave reciklažom otpada, da li idu na te zero waste policy, dakle smanjenja koliko što je više moguće otpada koji nastaje njihovih poslovnih aktivnosti i tako dalje. Dakle, kako je recimo radni proces u okviru njihove kompanije itd. I naravno, na nivou same industrije postoje često neke intraindustrijske regulacije, kao što je recimo baterijski pasoš kada pričamo o litijumskim baterijama. Drugim rečima, proizvođači automobila koji su krajnji korisnici tih baterija i naravno litijum karbonata od koga se oni prave, će morati zapravo da traže podatke od svojih dobavljača na koji način su oni došli do rude i sirovine, na koji način su napravili svoje prve poluproizvode i fabrikate koji ulaze u konačni proizvod i da li su poštovani zadati ekološki standardi. Ukoliko nisu, neće Mercedes više moći da kupuje od njih baterine, zato što oni se puno brinu za životnu sredinu u nekim drugim zemljama van Evrope, nego jednostavno zato što im pravila tako kaže, što će imati štetu na berzi, da će pasti cena njihovih akcija zbog toga. Dakle, postoji ceo niz interesa koji su uvezani oko toga da ne dođe do nekih katastrofičnih scenarija. Hvala vam, gospodine Gajiću, na ovom detaljnom objašnjenju koje su tvoje ekonomske prednosti cijela ove teme. Hvala što ste bili danas naš gost. Hvala na pozivu. A kao što sam i rekla, mi ćemo tokom čitavog dana da uključujemo naše kolege koje prate upravo šta se događa, na koji način se obeležava Vidovdan. Sad će da nam se u programu uključi naša Lidija iz Ravanice. Lidija, dobro jutro. Prelepa slika iza tebe. Tako je, Ana. Prelepa slika, a i prelep zvuk. Upravo je u toku u manastiru Ravanica liturgija koju prisustvuje predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević. Pre toga je prethodilo poklanjanje ispred kivota kneza Lazara i svim velikomučenicima koji su stradali u Kosovskom boju, a kasnije ćemo i prisustvovati sednici vlade Republike Srbije koja će se ovog puta održati u gradskoj kući u Kruševcu. Zaista stojimo na jednom svetom mestu. Znamo da je na Vidovdan se desio Kosovski boj davne 1389. godine, ali samo pre toga jedan dan sve je počelo upravo sa ovog svetog mesta i sve je počelo iz Carskog grada, iz Lazarevog grada, iz grada Kruševca, gde ćemo mi kasnije otići. Ono što je u planu za ovaj dan jeste da se obiđe i pogleda taktičko na oružanje Republike Srbije, a kasnije da se prisustvuje upravo sednici Republike Srbije, odnosno Skupštini, tako da, eto, imat ćete prilike da sve to ispratite uživo na Informer televiziji. Ana, ne bih više da dužim, uskoro se završava liturgija i mi nastavljamo dalje. Ako imaš neko pitanje, izvoli. Hvala ti, Lidija, najlepše. To je bila naša Lidija Makragić i pratimo i dalje šta se događa. Milunka u jednoj ruci drži pušku, sa kojom se borila od 1912. do 1918. godine, a u drugoj devojčicu, jer je pored svoje ćerke usvojila troje dece, a podigla je 32 siročadi. Milunka Savić stupila je 3. oktobra 1912. godine u vojsku Kraljevine Srbije kao prva žena u istoriji srpskog ratovanja, u četnički odred Vojvode Vuka. Učestvovala je u oslobođenju Kosova i Metohije, Skadra, a Bugare je, pa da kažemo, potukla 1913. godine kao dobrovoljac, se borila u Balkanskim i Prvom svetskom ratu. Od 1912. do 1918. godine bila je i primer smelosti i junaštva i Beograd se odužio našoj heroini, pa da pogledamo i kako. Premijer Srbije Miloš Vučević položio je venac na novootkriveni spomenik srpskoj heroini Milunki Savić u Beogradu. Spomenik se nalazi u opštini Voždovac, u kojoj je Milunka Savić provela poslednje godine života. Dugo vremena Milunka Savić je bila zaboravljena i skrajnuta.
Isto kao što je naša Srbija decenijama bila ponižena u tom jugoslovenskom samoupravljačkom eksperimentu. Kada se Srbija konačno probudila 2012. godine, nije dugo prošlo vreme, a zemlje ostaci ove srpske heroine prebačeni su Aleju Velikana. Zahvalno srpstvo danas se seća ove neustrašive ratnice. Zahvaljujući Milunki Savić, čitav svet je mogao da vidi snagu rodoljublja srpske nacije, da razumeju koliko Srbi cene i ljube slobodu. Neka je večna slava i neka se pamti svi podvizi Milunke Savić. Neka se pamte i cene i aktivnosti, napore, dobročiniteljstva svih vas koji ste učestvovali u ispravljanju ove istorijske nepravde. Milunka Savić bila je najodlikovanija žena u istoriji ratovanja na svetu. Venac su zajedno sa premijerom položili i ministar odbrane Bratislav Gašić i ministar kulture Nikola Selaković. Dakle, u levoj ruci dete, u desnoj ruci puška, između veliko srpsko srce. Ovde smo da se ovakvi ljudi, da se ovakvi gorostasi nikada ne zaborave. I zato je važno što ovaj spomenik danas podižemo posle Jošaničke banje, posle Inđije i u našoj prestonici. I još nešto, onima koji čekaju potomstvo, onima koji će se ostvariti kao majke, jedna poruka: učinite dobro delo i dajte ćerkama ime Milunka. U okviru ceremonije, orkestar garde Vojske Srbije intonirao je državnu himnu Bože pravde, a spomenik je osveštao episkop Aleksej. Državnoj ceremoniji otkrivanja spomenika prisustvovali su i načelnik generalštaba Milan Mojsilović, predsednica gradske skupštine Voždovac Ivana Tomić-Ilić. Autori spomenika su Zoran Ivanović i Jelena Atanasković. Srpska heroina Milunka Savić se kao dobrovoljka borila u Balkanskim i Prvom svetskom ratu od 1912. do 1918. godine i bila je primer smelosti i junaštva. Bila je 4 puta ranjavana u borbama za slobodu otadžbine i postala je najodlikovanija žena Velikog rata. Nosilac je 7 odlikovanja, među kojima su vojnička zlatna Karađorđeva zvezda sa mačevima, zlatna medalja za hrabrost Miloš Obilić i francuska oficirska legija časti.